Ćao svima, dobrodošli u još jedan moj novi vlog. Kao što vidite, krećem da snimam vlog posle 100 godina i čini mi se da uvek to nešto kažem, ali bar ovaj početak bude posle 100 godina, pošto se to neko snimanje najčešće nešto oduži. Danas ću vam snimati nešto jako zanimljivo, to je bar se nadam da će biti i nadam se da će uspeti bar deo toga što sam ja zamislila. Verovatno već po naslovu možete i da pretpostavite šta se to zanimljivo sprema, ali ja ću kao da budete u neizvesnosti kako to sve izgleda, da vas držim u tajnosti. Uglavnom, htjela sam da vam samo pokažem na sekund styling, ako će se uopšte vidjeti. Naravno, ovdje je haos od mojih nekih probavanja. A styling je ovakav, ova Zarina, kako se zove, suknjica koju ste sigurno već mogli da vidite, čarape, Adidas majica, parafoist torbica i uzet ću ovaj plavi kaput i dole ću imati Zarine čizme. Sad verovatno od svetla ništa ne vidite, ali nebitno. I evo ga moj poklon sa rođendana, to ste mogli da vidite u nekom od prethodnih videa. Uglavnom to je... Uglavnom to ste mogli da vidjeti u nekom od prethodnih videa, sigurno ja sad, evo bukvalno moram da krenem, vidjet ćete verovatno već u sljedećem kadru šta se to sprema, iako ste pročitali u naslovu. Ćao! Evo da vam se sigurno mnogo bolje vidi styling, osim majice i svih ovih stvari koje držim u ruci, ali to je to. Jedina podrška koju imam, Nina Reba! Dobri dan! Prvo, dobro večer svima od mene. Hvala što ste tu. Ja sam željela Žarko da budem pevačica. I ja njemu dam, ja kažem, sigurno će biti pevačica, a meni kaže ne. Kaže, ti ćeš kao edukovati. Pritom nisam ja neko ko nešto mnogo veruje u horoskop. Niti, a pogotovo u gledanju dlan, pasulj i to. Hvala puno. Večeras govorili Dunja Jovanić, Duško Krstić, Dalibor Petrović. Završamo konferenciju Mladi trendovi i inovacije i ovaj panel čemu su mladi naklonjeni i nadamo se da ste uživjeli, da što novo saznali i svakako da ćete imati čemu da govorite i razmišljate i posle ovoga. Hvala puno. Hvala svima što ste došli, hvala. Slikanje na polju. Slikanje na polju. Slikanje na polju, ovo je sa povodom mog rođendana, znači napravila sam slavlju bioskopu. Znači bilo je besplatno za sve i sad može da se fotka. Može, ajde. Kako ste bile? Ništa, ništa. I super Zorane i Tamare koje nisu došle. Tako je, super. Sada idemo da nađemo Dunju. Idemo. Nina ide da slika ovu akciju koju nećemo možda ni doći. I slikali sa Dunjom kad sam izmaltretirala Ninu. I konačno se završilo. Opa, meta. Kako je pogledao? A ja pali sva četiri, Isuse Hriste. Može prijevoz? Može. Ovo, prišli smo o tome čemu su mladi naklonjeni. I Nina, koji je tvoj zaključak? Sjajno iskustvo, obavezno. Čemu su mladi zaključeni, naklonjeni? Pa, svemu što je njima svojstveno. Evo, u procesu je seljenje Tamare. Mislim da je dosta moja raspale face za danas. Previše. To je to. I selimo gospođicu. Welcome to my crib. Selimo gospođicu Tamaru, dragi gledalci. Dobar dan. A, dobro došli. Pa šta imate da kažete za vaše useljenje? Pa trenutno ništa, uzbuđena sam, nije mi dobro, hoću se napijem i... Hi! Hajde, nijem ništa prižitati. Ovo su mi farmerki bukvalno iz srednje škole. Ako možeš samo da nam kažeš ovaj, koliko košta tvoj styling? Čarape na pijacu. Kad se dobija? Za tvoj? Ovo je ova. Pijaca. Converse All Star.
kolekcija 2019. Miley Cyrus kolaboracija. Kamerica bukvalno iz srednje škole. Gimnazija sam kupila. Neprocenjiva vrednost. H&M kolaboracija sa Dunjom Jovanić. Ili šta god ono. I naravno Tetkin gornjak. To je prosto neka vintage komad, to svako treba da poseduje. Da bi outfit bio jedinstven. Adi, da shvati kje su kolekcija 98. 99. Zima, jesen, leto. Čarape. Čarape. Hello, to, Kitty. To nikad, to nema cenu bukvalno. Dalje. Trenerka ima jedno 7-8 godina, pocepana na par mesta. Dug s bratom. Može daš koja marka? Puma. Molim vas, trepni tako je sponzorisano. Iskrenost je. I juče ste mogli da vidite šta ste mogli da vidite. Izvinite što ovdje ovako malo crveno, htjela sam samo da vam pokažem današnji styling. Imam neki kaputić, džemperak, pantalone i torbicu. I pošto lift uskoro silazi dole, u kolima ću nastaviti da vam ispričam gdje to danas idem. Idem do Jiska, moram da kupim ofingere, što sam konačno presortirala garderobu i sad mi konačno stoji tamo kod Dušana u Magliću mi je sva letnja garderoba, ovdje mi je sva, ajde da kažem, zimska ili polozimska, ali nešto što bi mogao nosim u nekom ovom periodu, tako da sam kao ajde baš lijepo sredila ormar i naravno fali mi ofingera pošto sam pola odnela tamo, pola mi je ovdje i tako dalje, tako da idem do Jiska da kupim neke ofingere i da mogu da naslažem te tute neke stvačice koje imam. Niko tu ne zna šta radi da vam ja kažem. I to je to. Inače, možda ću uskoro imati jedan projekat. Ja prolazi projekat. Htjela bi jako da zatvorim terasu. Naravno, to će više zavisiti od mame nego od mene. Tako da, ako ona pristane na to, onda ćemo to i uraditi. Tako da bih htjela da vribam tamo, da okrećim, da poizbacujem sve što mi ne treba. I sa zatvaranjem bi nekako mnogo što šta dobila. Tako da možda ćemo to raditi pa ćemo ići opet u list da kupim neke fotelje ili nešto. Mada moja terasa je prilično mala, tako da neće dobiti nešto puno mjesta, ali bar će dobiti neku funkcionalnost što će svakako puno značiti s obzirom na to da sad ne izlazim na nju jer zaista neću da udišem smog i ono, trebalo bi svaki dan da je čistim da bi to na nešto ličilo. Ko živi u gradu zna o čemu pričam. Ništa, idem tamo da kupim te ofingere pa kad se vratim snimam. I samo sam na brzinu htjela da vam javim dok još nije pao mrak, kupila sam ofingere i neku utičnicu i tako nešto. Ništa specijalno, ali sam kupila. I ništa, idem sad kod te drugarice, to vam neću snimati jer ono, idem kod njena ručak. Tako smo se govorile, pa sam nešto mislila da možda odem do promenade, čisto se prošetam. Ako tamo pođem, obavestit ću vas i u suštini to je to danas. Osim toga nemam ništa specijalno zanimljivo. Obradila sam neka dva videa kod kuće, tako da nadam se da će to uskoro i da vam izađe. I ne znam, to je to, čujemo se malo kasnije. U mojoj glavi je ovo bilo mnogo više cool. Mada nije toliko loš, ovaj top je presudak s ovim mašnicama, ali ono, malo steže. Kao što vidite, baš ne mogu da ga zaključim. Tako da to je to, ali cool je kombinacija.
našminkala sam onih par devojaka, na kraju ih nisam snimila sve zajedno jer su prosto žurile da rade, ali baš ste malo vidjeli taj proces šminkanja. Jeste da su uslovi za šminkanje bili katastrofa, nismo imali ni dobro svetlo ni ništa, ali eto, čisto sam htjela da vidite kako je to malo izgledalo. I eto, onda smo posle kao bili na žurci. Nisam imala neki specijalan kostim, ali sam imala kao kaput od lateksa i cipele od lateksa sa puškom i naočarima i kao bila sam, bila sam, ne znam, Blade, Matrix, ne, Matrix sam bila, dobro. Nešto sam bila, neki tihi ubica, što bi JK rekla. I to je to. Idem sada da spavam i vidimo se kasnije.